Katarina Pavković i danas ću zajedno sa koleginicom Katarinom Milanovićem ispred Microsofta da vam poželim da ostanete pravo zdravi, da vas zaobiđe virus i da vam poželim dobrodošlicu na današnju obuku. Sa nama će biti još jedna koleginica iz Microsofta, Mina Spasić, koja će takođe dati svoj lični pečat ovoj obuci. Ono što trebate da znate da je za potrebe Ministarstva prosvete Microsoft obezbedio platformu za sve osnovne i srednje škole Republike Srbije koje će moći koristiti naš alat takozvani Teams da drže nastavu na daljinu. Teams je alat koji je u principu dizajniran da omogući administratorima škola i osoblju da ostanu povezani, da održe, na primjer, nastavničko veće, među sobom podele dokumentaciju, kao i da nastavnik drži online časove na daljinu. Nastavnik će ima mogućnost videokonferencije, da stvori skoro pa približan utisak kao da je u učionici sa svojim đacima. Đaci vide svog nastavnika, on njima pokazuje materijale i sa njima ostvaruje interakciju u realnom vremenu. Teams je aplikacija koja je dostupna za korišćenje na Windowsu, Appleu, Androidu, Linuxu i može se koristiti iz bilo kog web pretraživača, da li je to Edge, Mozilla, Firefox ili sa bilo kog drugog uređaja. Ministarstvo prosvete radi na tome da obezbedi internet svim korisnicima Teamsa i poslednji info koji imamo je da će korisnici Telekoma i Telenora dobiti besplatan internet za korišćenje naše platforme. Link gde ćete moći da nađete detaljno uputstvo za logovanje na platformu, kao i sva pitanja na koje ćemo odgovarati, naći ćete ovde u delu sekciji predviđenoj za question and answer, za pitanje i za odgovore. I unapred vam se izvinjavam, ja radim od kuće kao i svi vi. Moje dete vidite ovde koje drži časove, to jest koje prati svoje časove svoje učiteljice. Hvala vam i krećemo. Katarina, izvolim. Dobar dan, dragi kolege. Ja želim da vas pozdravim na još jednoj obuci koju imamo za korišćenje Office 365 paketa Microsoftovog, koji je podignut za potrebe Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja na centralizovanoj platformi. Ja ću vam se izviniti što, bez obzira na naziv ove obuke, koja se pre svega odnosi na OneNote, opet ćemo prvih 20 minuta posvetiti tome da još jednom prođemo kroz glavni alat za učenje na daljinu, Teams, jer je to uglavnom zahtev većine naših kolega koji su pratili ove obuke. Dodatno javljaju se direktori škole koji traže da ove obuke opet još jednom i uvek za uvod imaju osnove Teamsa. Sada ću da podelim sa vama ekran PowerPoint prezentacije. Nadam se da vidite. Ovu PowerPoint prezentaciju smo napravili da bi odgovorili na neka sasvim konkretna pitanja kolega koji su prisustvovali prethodnim online obukama. Jedno od pitanja, sasvim osnovno, je bilo šta je to Team kada već koristimo taj termin. U alatu za udaljeno učenje, u web aplikaciji Teams, kada kažemo Team, podrazumevamo da je to skup osoba koji će sarađivati u korisničkom okruženju prilagođenom za učenje na daljinu. Generalno, to mogu biti nastavnici ili učenici, zato što roditelji nemaju svoj nalog na centralizovanoj platformi. Office 365 podržava i roditeljske naloge, ali to u ovom trenutku nije omogućeno, nije pušteno u rad. Tako da, kad govorimo o nekom timu, možemo da damo predlog, recimo tima, koji čini odelenje, gde je nastavni starešina taj koji će oformiti tim, koji će na neki način biti vlasnik tog tima, a ostali članovi tima će biti učenici. Naravno, osim učenika, članovi tog tima mogu biti i predmetni nastavnici toga tima. Drugi primer koji dajemo i vidi se grafički prikazan na ovom slajdu je tim koji čine samo nastavnici škole, eventualno rukovodstvo škole, i to je samim tim na neki način nastavničko veće samo u
online obliku, elektronskom i na daljinu ovi članovi tima mogu komunicirati baš kao da imaju prave sednice nastavničkog veća, na primjer podizanje videokonferencije za nastavničko veće ili razmenjivati dokumente za pripremu nastavničkog veća i zaključke. Pogled na celu platformu i na to kakvu ulogu imaju timovi i kanali. Znači, na Office 365 platformi su otvoreni korisnički nalozi za sve nastavnike i sve učenike u Srbiji. U programu Teams nastavnici i učenici mogu napraviti svoje timove. Dali smo primjer jednog tima, šifra škole, odeljenje 7.2, gde su učenici članovi tog tima i razredni starešina član tog tima i on je čak vlasnik toga tima. I vidimo da taj tim može da ima različite kanale objave. Kanali su na neki način široke teme na koje će biti mnogo objava, za koju će se deliti posebne datoteke, za koju će se praviti i posebni zadaci. Drugi primer sa slajda je onaj prethodni primer nastavničkog veća, gde vidite da se svaki tim imenuje tako što počinje šifrom škole, pa tek onda ide naziv tima. To je zato što su sve škole Srbije na centralizovanoj platformi i ako se napravi tim nastavničko veće, neće nastavnik biti sasvim siguran da li je to nastavničko veće njegove škole ili neke druge, ali ako zna šifru svoje škole, onda će znati da je to upravo njegovo nastavničko veće u koje je priključen. Na početku ovih obuka zamolili ste nas da damo neke scenarije organizacije nastave kroz Teams program. I mi smo dali nekoliko scenarija, a onda smo zbog vaših povratnih informacija, koje su bile jako smislene i sasvim u skladu sa onim što se dešava kod nas u školama. Dakle, vaša povratna informacija je bila mi nemamo vremena da međusobno da se organizujemo, da pravimo nastavnička veća da bi rešili koji scenario nastave od onog što ste vi nama predložili da mi usvojimo. I zato smo pitali Ministarstvo prosvete i Ministarstvo prosvete upravo ovaj scenario nastave koji sada gledate na prezentaciji preporučilo svim školama. Scenario nastave 2 koji ćemo takođe prikazati je samo ukoliko ne možete da izvedete ovaj scenario 1 i naravno možete sami neka dodatna scenarija praviti ukoliko za to imate resursa, vremena, ljudi koji će se time baviti i strpljenja u krajnjem slučaju. Da prokomentarišem ovaj, dakle, preferirani scenario organizacije nastave kroz Teams. On kaže da razredni starešina treba da napravi tim koji će činiti svi učenici odeljenja. To će uraditi tako što je dobio Excel sa korisničkim nalozima svih svojih učenika. Naravno, on je deo tog tima kao vlasnik tima i dodaće sve predmetne nastavnike koji predaju tom odeljenju. Dakle, i predmetni nastavnici i učenici i razredni starešina čine ovaj tim. Kako se onda organizuje predmetna nastava? Tako što se prave kanali, i to kanal za predmetnu nastavu hemije, kanal za fiziku, kanal za srpski jezik, matematiku i sve ostale predmete. Naravno, u kanale može biti dodata i komunikacija s roditeljima, dakle kanal za komunikaciju roditeljima, onda neformalni kanal za komunikaciju učenika između sebe i tako dalje. Važno je samo da za sve predmete koji će biti zastupljeni kroz ovakvu nastavu postoji napravljen kanal. Kada se to pogleda u programu Teams, evo vidimo da u jednom timu šifra škole fizika 7.2 imamo napravljenih nekoliko kanala, izvinjam se, ovo je upravo obratni primer, izvinjam se, šifra škola odeljenje 7.2 je primer za ovaj scenario i u njemu vidimo da su napravljeni kanali. Kanal opšti
uvek to naglašavam, se pravi od strane softvera pri prvom podizanju tima. Softver će automatski napraviti kanal opšti, a onda je razredni starešina napravio kanal engleski jezik, komunikacija sa roditeljima, komunikacija učenika, matematika, ruski jezik. Dakle, ovako izgleda baš u programu Teams scenario koji smo malo pre prikazali. Drugi scenario koji nije preferiran, kojem ćete pristupiti ukoliko razredni starešina nije u mogućnosti da bude vlasnik ovog tima, da napravi kanale i da na neki način moderira komunikaciju, onda ćete pristupati ovakvom manje preporučenom scenariju nastave, gde ćete praviti kao predmetni nastavnik svoje timove sa učenicima koji čine odeljenje, sobom samim naravno i razrednim starešinom, i onda ćete koristiti kanale onako kako vama treba za izvođenje nastave svog predmeta, pa na primjer možete napraviti kanal za dodatnu nastavu, za dopunsku nastavu, za pripremu za završni ispit i tako dalje. Primer bi bio ovaj sa fizikom 7.2 u nekoj školi čija je šifra škole upisana u nazivu tima, gde su napravljeni kanali za dopunsku nastavu fizike, pripremu za opštinsko takmičenje, zanimljivosti iz fizike i tako dalje. Ovim se prešla ono glavno s čim započinjemo svaku priču o Teamsu. I sada bih podelila jedan drugi ekran. To je ekran mog internet pregledača kroz kojeg ću pristupiti Teams web aplikaciji. Samo trenutak da to izvedemo u ovom video produkcijskom alatu. Čekamo da se učita. Ja se nadam da ćete uskoro da ugledate i ovaj deljeni ekran. I svaki put počinjemo sa logovanjem na uslugu, internet pregledač, office.com adresa. Ja sam već pristupala ovom svom nalogu i čak sam tražila od internet pregledača da zapamti lozinku. Budite jako pažljivi kada sebi olakšavate posao i internet pregledaču zadajete da pamti lozinku. To na neki način može biti sigurnosni problem i za takozvane hakere, a dodatno ako je u pitanju računar koji delite sa nekim, neko može u vaše ime napisati nešto na tom nalogu. Prvi prozor koji ćemo pogledati, koji ćemo videti je prozor gde su prikazane Office 365 aplikacije koje su skoro korišćene i dokumenti koji su skoro pregledani. Kliknuću na izbor web aplikacije Teams da bih ušla u ovu aplikaciju koja je centralno čvorište za saradnju i komunikaciju i u ovom slučaju upravo prilagođenu učenju na daljinu. Pristupam Teamsu. Treba malo vremena da se učita ovaj prozor, da ga vidimo i ja i vi. I uvek na početku prikazujem lokalizaciju Teamsa na srpski jezik. Dakle, gledamo gornji deo ekrana, odmah ispod adresne linije internet pregledača. Gornji desni ugao su postavke naloga. Među postavkama naloga je postavka Settings i u dijalogu koje se pojavljuje mogu da izaberem pod language srpski jezik. Samo tren.
Da bi bili korektni, uvek naglašavamo da ne mora da se izabere srpski jezik. Učenici koji uče na jeziku manjina, naravno sa svojim nastavnicima, podesit će na svoj maternji jezik. Restartuje se aplikacija, ne računar. I sada vidimo na srpskom jeziku prvi ekran programa Teams. Prokomentarisat ću šta vidimo na ekranu. Gornji deo ekrana, gornji levi ugao, 9 tačkica, pristup bilo kojoj od Office 365 aplikacija. Dakle, možemo da pređemo klikom na OneDrive na ovu aplikaciju ili na Word ili na Excel ili negde drugde. Sredina gornje linije ekrana, okvir za pretragu, možemo da pretražujemo osobe, datoteke, komande i slično. Obično pokazujem kako mogu da nađem svoju koleginicu Katarinu Pavković, evo kroz ovaj okvir. A levi izbornik ima nekoliko kartica. Kartica aktivnost pokazuje šta je trenutno aktuelno. Ja obično kažem u žargonu šta bode oči, šta ne smemo nikako da zaboravimo da nam predstoji za uraditi. Ispod toga ćaskanje. Ćaskanje je komunikacija sa jednim članom ili sa grupom ljudi koji su napravljeni za neku trenutnu potrebu, to nisu stalne grupe. Stalne grupe su ovi naši timovi, kartica ispod ćaskanja, kartica timovi. To su grupe koje smo napravile upravo u svrhu udaljenog učenja. 3 tima vidite koje ja već imam napravljena i ja ću pristupiti timu šifra škole odeljenja drugo 1, pošto je u pitanju nastava prvog ciklusa osnovnog obrazovanja. Dakle, učiteljica drži svim svojim učenicima nastavu i eventualno postoji predmetni nastavnik nekog stranog jezika. Zato mi vidimo da ovaj tim ima napravljena 3 kanala. Kanal opšti, rekli smo napravljen je automatski, engleski jezik i komunikaciju sa roditeljem. U kanalu opšti smo, to je dakle onaj kanal kroz koji se dobar deo komunikacije ove učiteljice sa njenim odeljenjem odvija. I još jednom naglašavamo da primetite da postoji traka kartica koja se nalazi u gornjem delu ekrana ispod okvira za pretragu. Mi smo sad uključili karticu objave, a pogledat ćemo i ove druge kartice. Ova kartica objave ima jedan jako moćan alat za komunikaciju, kome pristupate, vidite ga u donjem delu ekrana. Evo u donjem delu ekrana imamo način da kroz ovaj prozor unesemo neki tekst i da pošaljemo svim članovima tima, da podelimo neku datoteku. Evo ja ću otpremiti sa svog računara. Sačekat ćemo da se učita. Šaljemo je. Možemo da podelimo, da komuniciramo emotikonima. Zaista ne očekujemo da će nastavnici biti jako zainteresovani za ovu komunikaciju, ali učenici verovatno hoće. Moguće ubaciti neki GIF i tako dalje. Jako važna je ova ikonica sa slikom kamere i piše iznad nje sastani se sada. Kada je kliknemo, pristupamo videokonferenciji.
Evo, pristupamo videokonferenciji. Ja unapred hoću da vaše očekivanja budu takva da nećete moći da vidite moju sliku, zato što videokameru drži produkcijski alat za ovaj broadcasting zarobljenu. Dakle, započeli smo videokonferenciju i kamera, videli bi već ovde sliku sa moje kamere. Kroz nju možemo da pogledamo koji su sve učesnici na ovoj videokonferenciji i nekog od njih da priključimo. Evo, ja pozivam Katarinu Pavković, koji verovatno trenutno odgovara na vaše pitanja, pa neće moći da se javi da prisustvuje ovoj konferenciji. Znači, dovoljno je samo uneti u prozor osobe korisničko ime te osobe koju zovemo na konferenciju da bi ona bila pozvana. Dalje. Katarina pokušava da se javi. Katarina se čuje, Katarina uspeva 5 stvari da radi, Pavković istovremeno, svaka čast, hvala što se Ali neuspeh, završio se poziv. Odbijeno, izvinjavam se, čujemo se kroz produkcijski alat, znači i Katarini Pavković produkcijski alat za broadcasting drže zarobljenu kameru, tamo smo se čule. Dalje, možemo da u okviru za razmenu poruka i datoteka, baš kao što smo malo pre pokazali, šaljemo tekstualne poruke, da podelimo neku datoteku, opet otpremam sa svog računara, tako mi je najlakše, nisam sigurna šta uopšte ima na OneDrive-u posle svih ovih proba. I tako dalje. Možemo takođe klikom na Deli da podelimo neki PowerPoint koji je otvoren na računaru sa koga radimo ili belu tablu. Ja nikad nisam specijalno naglašavala, a možda je to trebalo. Postoji mogućnost da se uključi kamera i isključi kamera, dakle ova crtica preko ikonice kaže da je kamera trenutno zarobljena i crtica preko mikrofona bi značilo da privremeno isključujemo kameru. Ukratko smo pokazali kako radi videokonferencija, napuštamo je. Vraćamo se Teamsu i obično kažemo na ovom mestu, ovo je prvih 20 minuta uvoda u Teams koji smo dobili jako važnu povratnu informaciju da treba da radimo, da bi bilo svima jasno. Dakle, za nastavnike koji hoće na osnovnom nivou da koriste Teams, ovde se uvod završava. Oni ne mora da se mnogo brinu da li će biti u stanju da usvoje neke druge komande, neke druge aktivnosti koje predlažemo. Sa ovim se jako puno toga može. Ne znam da li ste primetili, ovo su sve funkcionalnosti Vibera i Zooma koji su tu ispred vas, a onda kada se to usvoji, kada nastavnik time ovlada, može da proba i neke druge funkcionalnosti. Za nastavnike kojima je ovo lako, jednostavno, poznato, mi idemo na te druge funkcionalnosti. I današnja tema, prelazimo na današnju temu, a to je rad u web aplikaciji OneNote kao digitalnoj beležnici i veza sa Teamsom. Veza sa Teamsom je apsolutno 100% jasna kada gledamo ovaj ekran. Ispod okvira za pretragu, u ovom kanalu opšti, treća kartica je beležnica za razred. To je tema našeg današnjeg predavanja, dakle to je ta veza Teamsa i digitalne beležnice OneNote. OneNote je već dosta stari program Microsofta koji su neki nastavnici usvojili i koristi ga tako da većinu stvari rade kroz OneNote,
a drugi nastavnici nisu prihvatili, nego su na neki način ostali verni PowerPointu, Wordu i nekim drugim programima. Onda ja za svaki slučaj kažem, imajte u vidu, kada je Word pravljen mnogo davno, on je pravljen zato da bude program kroz koji će se složiti tekst koji će biti u nekom trenutku odštampan. U međuvremenu smo se svi toliko navikli na Word, on je dobio toliko puno mogućnosti da nam je prelazak na nešto što je možda i bolje relativno teško. Zašto mislim da je digitalna beležnica u OneNote bolja? Zato što je upravo pravljena zato da bude digitalna. Ona nije prilagođavana da bude digitalna. Ona je pravljena da bude digitalna beležnica u kojoj mogu da se ubace i audio zapis, i video zapis, i tekst, i slika, i tabela, i da se nešto nacrta i da sve to ima svoje mesto u digitalnoj beležnici. OneNote, dakle, kao program, ovo je bio uvod, a beležnica za razred je specijalno prilagođena beležnica u OneNote radu sa ovim razredom. Kad kažemo razred, mislimo zapravo na tim šifra škole odeljenja drugo 1 za koji je napravljena ova beležnica prvi put kada sam ja kliknula na karticu beležnice za razred. Ona je već napravljena, to dakle ne mogu da vam pokažem pošto pokazujem već napravljenu. U 2 klika automatski. Dakle, beležnica za razred za ovaj tim je samo jedna od beležnica koje imam. Samo jedna od svezaka koje imam za svoje odeljenja. Koliko god odeljenja budem imala, imali ću toliko svojih beležnica za razred i dodatno mogu u svojoj digitalnoj svesci u OneNote, zapravo to je više skup svezaka u OneNote, mogu da napravim i neke druge beležnice koje neću deliti sa razredom, nego recimo sa svojom koleginicom Katarinom Pavković ili sveske koje neću deliti ni sa kim, nego samo sa sobom. Da bih pokazala kako to izgleda u OneNote i ova priča da mogu da imam različite sveske, ja ću, dok je izabrana kartica beležnice za razred, da odem na izbor otvori u pregledaču. Evo, otvaramo u pregledaču i iz Teamsa pokrećemo OneNote. Web aplikacija OneNote je pred vama. Učitava se ekran. Malo samo da sačekamo. Kliknula sam na to da se proširi prikaz i da vidite da ja zapravo imam već puno svezaka. Sveske su napravljene za sva odeljenja, za sve timove sa kojima ja komuniciram. A kada odemo u Teams, evo vraćam se u Teams, mi vidimo samo ovu svesku koja je za ovo naše odeljenje napravljena. Opet se vraćam u OneNote. Šifra škole, odeljenje. Drugo 1. Čekamo samo da se učita. Izabrala sam, otvorila sam ovu svesku, hoću da vidim šta u njoj piše. I ovo što vi sada vidite u web aplikaciji OneNote, kada sam otvorila svesku za ovo odeljenje, mora da bude apsolutno isto kao što ono što vidimo u Teamsu. Evo, vraćam se u Teams, probajte da zapamtite šta sad vidite. Vraćam se u Teams, isto to mora da se vidi. Dakle, hoćete li gledati u Teamsu pa da bude ovako malo skučenije, da manje pregledno
ili ćete gledati kroz samo aplikaciju, web aplikaciju OneNote, isto gledate, apsolutno iste su komande, apsolutno su isti sadržaji, samo je pregled iz OneNote-a nešto komforniji, veći deo ekrana zauzima, a pregled iz Teamsa je nešto malo suženiji. Ja ću ipak probati da radim u Teamsu i kažem šta imam na raspolaganju od svega što je sam Teams program kreirao onog trenutka kada sam ja napravila beležnicu za ovo odeljenje. Prvo ću da vam obratim pažnju na ovaj odeljak, na ovu sekciju. Piše 93 R1 O1 U1. To je zapravo šifra mog učenika. Ispod šifre učenika vidimo da je automatski napravljen, da su automatski napravljene dodatne sekcije, kvizovi, domaći zadatak, beleške sa predavanja, propratni sadržaj i tako dalje. Dakle, svaki učenik ima za sebe automatski napravljen deo OneNote-a gde će moći da sarađuje samo on ili ona sa nastavnikom. Nastavnik može da upisuje u beleške sa predavanja učenika, kao što može i sam učenik da u beleškama sa predavanjem upisuje nešto što ima potrebe, dakle, da zabeleži. Čekam da se otvori ova sekcija, ovaj odeljak. Vrlo često ljudi predlažu da, baš kao što ovde vidite sa jezičcima, da se zamisli kao da su ovo sekcije na neki način pregradak onaj u svesci kojim ćete brže da dođete do dela sveske u koji želite nešto da upišete. Ovo jako dugo traje. Nadam se da učitavanje prostora za saradnju neće toliko dugo trajati, zato sam prešla na njega. Za razliku od ovih jezičaka za komunikaciju sa učenicima, svakim pojedinačno postoji i prostor za komunikaciju s celim odeljenjem. On ovde nije nazvan srpskim nazivom, nego engleskim, collaboration space, što bi prevedeno značilo prostor za saradnju. Primetili ste da već postoje neki tekstovi ugrađeni u ovaj OneNote koji će vam pomoći da se snađete, a ja sam danas probala, pa sam ispod ovih prvih koraka dodala jednu još stranu na kojoj sam želela nešto da ispišem. Generalno, mnogo je pametnije dodati novi odeljak za rad. Form je odziv OneNote-a. Ne znam da li je to zato što se kroz Teams vuče, zato ću za svaki slučaj da izbegnem povlačenje dva programa. Malo pre smo se uverili da to isto izgleda u OneNote web aplikaciji kao i Teamsu. Otići ću na već otvorenu web aplikaciju OneNote. Dakle, prostor za saradnju, tu smo stali. Novi odeljak sam dodala, ali hajde da sada dodamo još jedan novi odeljak da vidimo kako se to radi. Donji levi ugao ekrana, izvinjavam se, piše section, sekcija ili odeljak. Klik na plus i uneću novi odeljak. Sam sigurna kako da ga nazovem. Evo, sasvim novi odeljak. Unela sam samo naziv odeljka i potvrđujem sa u redu i on bi trebao da bude napravljen.
ne tamo gde sam želela, posle ću ga prebaciti. Automatski je napravljena prva stranica odeljka. Prva strana. Da bi pokazali kako ćemo napraviti još neku stranu odeljka, kliknut ću u donjem delu ekrana na page, što će reći strana, i napravljena je druga strana. Zapazite da strana dobija svoj naziv tako što ćete vi njen naziv odmah ukucati pri otvaranju strane. Još je druga strana. Evo, napravili smo drugu stranu i na drugoj strani želimo da unesemo neki sadržaj. To može biti tekst, to može biti tekst, inače možemo da uređujemo ako je kartica početak aktivna, jako sličan interfejs kao kod Worda, kao kod PowerPointa. Dakle, kartica početak nosi sve komande, sve alate za uređivanje teksta. Evo, promenit ću boju teksta, podebljaću tekst, eventualno ću promeniti font i veličinu, to će da pomogne da se bolje vidi ovaj tekst. Dakle, rad sa tekstom isti kao u Wordu, PowerPointu i drugim programima na koje ste navikli. Idemo na karticu umetanje da dodamo neku sliku. Sliku dodajem sa mreže. Ne sviđa mi se izbor slika. Idem na neku drugu sliku. Pronašla sam kroz pretraživač sliku koja mi odgovara i sa umetni potvrđujem da zaista želim baš ovu sliku da umetnem u ovu svoju novu stranu koja se zove druga strana. Čekamo da se učita, da se preuzme sa interneta. Tim što sam ja imala gore neke greške koje je prijavljivao program, pa će tu biti eventualnih problema. Nemam strpljenja da čekam još dugo dok se učitava slika, pa ću probati da pokažem nešto drugo. Dakle, jako važna opcija ovog programa je umetanje audija, koje ja ne mogu opet da pokažem sada zbog toga što pričam kroz drugi produkcijski program ka vama. Klikom na ovu komandu audio koji se nalazi odmah iza komande za umetanje veza, internet veze, počelo bi snimanje audija sa mikrofona uređaja koji koristi učesnik i ono bi bilo zaustavljeno onog trenutka kada učesnik kaže stop. I automatski bi audio zapis ostao zapamćen na ovoj strani. To je jako korisno i dobro kao digitalna beležnica, specijalno za neke mlađe učenike, nije ih teško naučiti da ovo koriste. Da pogledamo koje još imamo mogućnosti. U kartici crtanje možemo izabrati da se neki tekst, da se neka slika nacrta. Uvijek je to lakše ukoliko imate uređaj koji ima ekran osetljiv na dodir. Ja ga nemam, ja ću crtati mišem. Biram boju, biram debljinu olovke i probat ću da nacrtam nešto što nije baš jako ružno. Evo, dodali smo i crtež u ovu OneNote svesku svoju, njenu drugu stranu.
Ono što smo nacrtali možemo i da obrišemo. Evo biram gumicu, brisač, da bih obrisala ovu sliku. Jako interesantna je opcija podvlačenja kada je u pitanju ovo digitalna beležnica. Ja sam videla da je ljudi jako često koriste. Ovaj prikaz će možda pokazivati koleginica Mina ukoliko bude pokazivala koncentrisani čitalac, o tome sada nećemo. I ja bih samo još da naglasim da u kartici otvori u aplikaciji, mogla bih ovo što je sada u web aplikaciji otvoreno, dakle direktno se i sve funkcionalnosti programa omogućavaju iz računarskog oblaka i naravno sve što se beleži se u računarskom oblaku. Ako na svoj računar preuzmem aplikaciju, onda mogu i na svoj računar da sinhronizujem ono što se dešava i da u krajnjem slučaju, ako tako rešim, preuzmem na svoj računar i same dokumente napravljene u okviru, odnosno same digitalne strane napravljene u okviru ovog programa. Sada neću kliknuti otvori u aplikaciji, zato što je moja aplikacija OneNote vezana za sasvim drugi korisnički nalog, ne za ovaj testni nalog na centralizovanoj platformi Ministarstva prosvete. Vraćam se na prvu karticu, jedinu onu karticu koja drugačije izgleda u svim Office programima, pa obično naglašavam, to je za OneNote prvo je OneNote dobio tu funkcionalnost, nemamo funkcionalnost Save, ili sačuvaj, zato što se sve automatski čuva u računarskom oblaku. Ali možemo da izaberemo sa kim sve delimo ovu stranu. Naravno, ona se automatski deli sa celim odelenjem za čiju beležnicu smo otvorili i gledamo. Učitavanje jako sporo, slika se nije učitala, ja se iskreno nadam da je to zato što držim otvorena dva programa, i produkcijski za ovu online obuku i drugi ovaj koji trenutno gledate ekran. Probala bih da ukažem na jednu manu ovog programa. Mana programa je što možete da, dakle, mana programa je što za razliku od Worda koji vas drži zarobljene u okviru margina i veličine papira koji ste odredili, ova digitalna beležnica je sa stranama koje idu jako dugo, koje su jako velike i uslovno rečeno za scrollovanje na dole i sa strane. Zato se može desiti da deluje jako neorganizovano beležnica učenika ili nastavnika. Hoću da dam neki primer za neorganizovanu beležnicu i da to bude jako teško za pregledati, koristiti i tako dalje. Zato je jedan savet da bi sve lepo izgledalo sređeno. Savet je ovakav. Ovo je za malo naprednije korisnike. Za uređivanje možete da iskoristite da dodate tabelu i da u okviru tabele sređujete, pa makar to bila i tabela sa samo jednom kolonom, da u okviru tabele sređujete prikaz teksta. Ovo je dakle možda za malo naprednije korisnike, ja samo to napominjem zato što je mnogo česta reakcija da loše, specijalno nastavnici ne vole kada im
materijali koje prave izgledaju nepregledno i na neki način nekontrolabilno. Time bih ja završila uvod u ovaj OneNote. Možda još jednom znači da naglasim da sada gledamo svesku odeljenja drugo 1, to vidite u gornjem levom uglu ekrana, znači šifra škole odeljenje drugo 1, njena beležnica šifra škole odeljenje drugo 1, dakle gledamo svesku koja je izdeljena na odeljke, na sekcije, gde među odeljcima imamo odeljke koji su isključivo rezervisani za komunikaciju sa učenikom. Dakle, učenik 93R1 O1 U1 jedini ima pravo da piše u ovim odeljcima i nastavnik sa njim, ali ne drugi učenici. S druge strane, u odeljku Collaboration Space ili prostor za saradnju mogu da pišu i nastavnik i svi učenici. Evo, prelazimo na onu stranu gde smo pokazali neke od, dakle, osnovnih funkcionalnosti. Razmislite da li vam odgovara korišćenje OneNote-a iz Teamsa, zato što je lepo ugrađeno u karticu, u kanal opšti, zato što je lako dostupno, zato što ne morate puno da razmišljate o tome da li delite belešku samo sa jednim učenicima i sa svim, ili sa svim učenicima, to je jako kroz kartice lepo vidljivo. I uopšte, da li želite da pređete na digitalne sveske koje manje liče na pripreme za štampu koje smo imali u Wordu. To je sve što se tiče mog uvoda. Ja bih sada otišla na produkcijski alat da zamolim koleginicu Minu Spasić koja radi u Microsoftu. Mina čak radi na pravljenju dela softvera za Office, da se uključi u ovo izlaganje. Mina, da li hoćemo uključivanje i likom ili samo da nam se obratiš prvo rečima, pa onda da pokrenemo sadržaj tvog ekrana. Zdravo svima, kao i moje koleginice, ja se javljam od kuće, tako da uglavnom držim kameru isključenu. Ja sam deo Microsoft razvojnog tima koji radi iz Srbije i fokusiramo se na alate za pomoć nastavnicima i đacima za učenje nekih osnovnih stvari kao što su čitanje i matematika. Ja ću vam pokazati par alata u okviru OneNote-a koji mogu da vam pomognu u nastavi ovih predmeta, tako da najviše za nastavnike srpskog jezika ili eventualno nastavnike koji u odeljenjima imaju đake koji imaju disleksiju ili prosto poteškoće sa čitanjem, kao i za nastavnike matematike. Daćete mi samo minut da ja počnem da delim svoj ekran da biste vi mogli da vidite isto što i ja vidim. Kaća, da li možeš samo da mi potvrdiš da se sve vidi što ja pokazujem? Tren da prebacimo na broadcast, ja mislim da se sada vidi. Odlično. Dakle, prvi alat koji ja hoću da vam pokažem u okviru OneNote web aplikacije koju vam je Kaća pokazivala do malo pre, je ako na traci izaberete karticu prikaz, vidjet ćete opciju koncentrisani čitalac koji može da pomogne vašim đacima da bolje razumeju tekst na strani ukoliko imaju disleksiju ili im prosto slabije ide čitanje. Vi vidite ovaj tekst koji mi imamo na strani, ja ću pokrenuti koncentrisani čitalac tako što kliknem ovde i ono što se dešava je sav vaš tekst sa stranice je prikazan na celom ekranu. Ću isključiti neke gramatičke opcije za početak.
Dakle, tekst je prikazan na ekranu sa većim razmakom, boljim kontrastom na ekranu, tako da i učenici koji imaju problema sa čitanjem, ali i učenici koji možda nemaju najbolji vid, mogu bolje da prate ovaj tekst. Postoje još neke opcije podešavanja. Ako idem ovde u gornjem desnom uglu na željene postavke teksta, vidite to izgleda kao 2A. Ja tu mogu da izaberem da promenim veličinu teksta i vi vidite da ja smanjujem ili povećavam tekst. Mogu takođe da povećam ili smanjim prored i mogu da promenim fontove. Takođe mogu i da izaberem temu, tako da ako neko možda više odgovara tamnija pozadina, a svetlija slova, i to je opcija. Sad, ono što je nama najbitnije ovde je da mi možemo da pružimo mogućnost učenicima da lakše čitaju ovaj tekst. Tu postoji opcija da oni mogu da se fokusiraju na 1 ili 3 reda. Recimo, ako ja izaberem fokus na 1 red ovde, ono što se dešava je, njima je zatamnjeno sve oko tog jednog reda i oni mogu da prate samo red koji čitaju. To je jednako onome što smo radili u moje vreme u školi, da prstom pratite ispod reda koji čitate. Imate strelice na gore i dole sa desne strane, tako da oni tim strelicama mogu da prelaze na sledeći red i da prate i da čitaju tekst. Sada ću ugasiti ovu opciju da bih vam pokazala još par stvari koje oni mogu da vide tu, a to je recimo postoje i gramatičke opcije, nama je dostupna podela na slogove. Znamo da se to uči u ranijim razredima u okviru srpskog jezika, tako da ovaj program može da pomogne đacima i da razumeju kako se reči zapravo dele na slogove. Isključit ću tu opciju. I još jedna opcija koju bih voljela da vam pokažem su željene postavke čitanja ovde, za slučaj da vaši učenici ili uče druge jezike ili možda govore, možda im je maternji jezik, možda maternji jezik nije srpski, postoji opcija za prevod. Ja sam ovde izabrala danski, postoji dosta jezika na koji možete da prevedete ovaj tekst. Sad možete da ga prevodite po rečima, što znači da recimo ako ja kliknem na beleške, ja ću dobiti reč na danskom jeziku za beleške, a isto tako mogu da odaberem i da ceo dokument prevedem na danski, u kom slučaju će sav moj tekst biti na danskom jeziku, tako da ako neko recimo uči danski ili ako je nekom maternji jezik danski, oni mogu da koriste ovo da lakše razumeju sadržaj koji ste im vi podelili. Da se vratim na početni ekran, postoji strelica u gornjem levom uglu koja nas vodi nazad u OneNote aplikaciju. To je jedna opcija za pomoć đacima sa čitanjem i razumevanjem teksta. Druga opcija koju bih ja voljela da vam pokažem je za učenje matematike. Dakle, imam stranicu na kojoj je napisana recimo kvadratna jednačina. Sve što vam pokazuje može da se prenese i na druge vrste izraza ili jednačina. Ja ću početi sa kvadratnom. Dakle, krenut ću tako što samo obeležim ovaj tekst, onda idem na karticu u gornjoj traci, biram karticu crtanje i ovde imamo opciju za matematički alat. Kada kliknem na matematički alat, nažalost mi trenutno imamo nekih malih tehničkih poteškoća, pa ću ja morati ponovo da učitam ovu stranicu da bih mogla da vam pokažem ovaj alat, tako da samo imate malo strpljenja, kao i ja. Dakle, vraćamo se na našu stranicu gde imamo jednačinu, evo ponovo mi se učitala jednačina, sad ću ja opet da idem na karticu crtanje i da izaberem matematički, da se nadam da će ovog puta raditi. Nažalost, nemam sreće, tako da ću probati još jednom. Trenutno imamo nekih, kao što rekoh, nekih tehničkih poteškoća, tako da mi je potrebno možda 2 ili 3 puta da ponovim ovaj proces. Radimo na otklanjanju ovog problema, tako da nadam se da do trenutka kad vi ovo krenete da koristite, nećete imati problem koji ja sada imam.
Evo, ja se nadam treća sreća. Dakle, još uvek smo u OneNote aplikaciji, na stranici matematika, na traci biramo opciju crtanje i matematički izraz. Dakle, ono što vam ovde prvo nudi je da dobijete uputstvo kako da krenete. Prvo krenete tako što napišete vašu ujednačinu ili otkucate, onda je izaberete i izaberete opciju matematički. Evo ja ću se vratiti na to, znači biram moju jednačinu i biram opciju matematički. Nažalost, još uvek nemam sreće. Kao što rekoh, trenutno imamo problem koji tim trenutno radi na otklanjanju ovog problema. Ne, mislim da mogu da probam možda sa drugačijim primerom. Dakle, ja sad koristim svoju tastaturu da otkucam ovaj izraz. Ćemo probati još jednom. Ako ne, nažalost, onda ću morati da vam ove alate pokažem nekom drugom prilikom, ali postarat ćemo se da dobijete materijale koji mogu da vam objasne kako se ovo koristi. Da, nažalost ja ne uspevam ovo trenutno da vam pokažem. Mogu da vam kažem šta bismo očekivali da ovde vidimo, da sve radi kako treba. Dakle, ono što ovaj matematički alat može da vam ponudi je da vam pokaže kako se, vama i vašim učenicima naravno, pokaže kako se rešava ova jednačina ili eventualno i uz davanje konačnog rešenja, alat bi vam pokazao i koji su koraci za rešavanje, tako da vaši učenici, kad vi niste tu, pošto znamo da sada niko nije fizički prisutan, ovi alati mogu da pokažu učenicima kako da prate korake za rešavanje. Takođe mogu i da nacrtaju grafik funkcije i da pokažu neke zanimljive tačke, kao što su recimo minimum i maksimum i asimptote, i prosto da pomognu učenicima da analiziraju funkciju, a vama mogu da pomognu da pripremite alate, da pripremite sadržaj za vaše časove. Nažalost, ja ne uspevam ovo da pokažem, tako da ne bih vam više oduzimala vreme ovde. Kaća, to je sve što sam ja htela da pokažem, tako da hoćeš ti da preuzmeš ekran sada. Hoću, ali pre nego što preuzmem ekran, da li možeš da daš možda neki savjet, Mina, kako je najbolje unositi formule u OneNote? Matematičke, nijem se ne formule, nego matematičke, da. Pa evo ovako, trenutno postoje dve opcije. Ja ću ovo samo da pomerim malo sa strane da bih mogla da vam pokažem. Dakle, prva opcija je kroz tastaturu. Recimo, ja hoću da unesem neki veliki razlomak i krenut ću tako što pišem u zagradama, recimo x plus 3 kroz, pa ću ispod napisati opet u zagradama, ne znam, x na kvadrat minus 2. Dakle, ja sve ovo kucam kao tekst na svojoj tastaturi. Sad kada sam to otkucala, mogu da obeležim taj tekst i izaberem ovu matematičku opciju o kojoj smo pričali već. Ono što se desi je, vidite, vaša jednačina se formatira, to je jednačina ili izraz, se formatira kao prava matematika, više nije u onom tekstualnom obliku. Dakle, to je funkcionalnost koju vam pruža ova matematička opcija. Nažalost, kažem, ne mogu da vam pokažem trenutno opcije za rešavanje i crtanje grafika, morat ćete da mi verujete na reč, a ja se nadam da ćete za par dana uspeti i sami da isprobate ovo kad mi rešimo naše tehničke probleme. Druga opcija za unošenje matematike je malo zahtevnija, zato što vam je potreban uređaj koji ima ekran osetljiv na dodir ili eventualno i digitalnu olovku, što pretpostavljam da u Srbiji mnogi nemaju, ne samo u Srbiji nego i širom sveta. Naravno, ova opcija može da radi i korišćenjem miša, ali je mnogo teže za unošenje. Evo, ja ću vam pokazati. Dakle, na ovoj traci ovde mi vidimo razne opcije za crtanje. Ja ću izabrati olovku crvene boje, recimo, ovde, da njom pišem i sada ću ispisati ispod primer, recimo, x plus
3 jednako 9. Dakle, to je način da imate matematiku u ovom rukom pisanom obliku, a isto tako možete da koristite ovde alat za biranje sadržaja na stranici. Ako ovim alatom izaberem moju jednačinu, moju rukom pisanu jednačinu i izaberem matematički alat ovde, postoji opcija da ja pretvorim ovaj rukom pisan zapis u jednačinu, tako da ako izaberem ovu opciju ovde, moj rukopis će se pretvoriti u štampanu jednačinu. To su trenutno opcije koje su vama dostupne za unošenje matematike u OneNote. Postoje za neke od vas koji su možda koristili Word, recimo, možda ste upoznati sa time da tamo postoji set meni opcija gde vi možete da dodate različite vrste struktura, recimo dodate razlomak pa onda popunite brojilac i imenilac tastaturom. To trenutno ne postoji u ovoj verziji OneNote-a, ali moj tim vredno radi na tome da doda. Nažalost, to neće biti spremno za ovu školsku godinu, ali se nadamo da ćemo moći tu opciju dodatno da vam ponudimo za sledeću školsku godinu. Kaća, mislim da je to sve od mene. Hvala puno, Mina. Da li ima još nekih pitanja, nešto što mogu da pokažem dodatno? Naša koleginica Katarina Pavković je ta koja čita i vredno odgovara na pitanja i ja ću nju da zamolim da se uključi i da pita da li ima pitanja za Minu i za ovo što je pokazala. Ja hoću. Na pitanja svi dobiju odgovor uglavnom, znači ogroman procent, 80% njih koji su postavili pitanje dobili su odgovor. Pitanje na koje bih ja samo voljela ponovo, ja ne mogu da se setim srpskog naziva, izvinjavam se unapred svima, Immersive Reader, kako je preveden? Pita gospođa, kaže ovako, izvinjavam se, imam malu bebu u kući, stisla je taster na tastaturi, da li beležnica ima mogućnost rada sa decom sa posebnim potrebama, hvala. Ja pretpostavljam da se na to nadovezuje na priču 1.2.2, znam da je pričala za disleksiju, mislim da je Mina pričala. Da, ja sam. Da, koncentrisani čitalac, izvinjavam se. Pošto ako pričam, tako je glas, da li beležnica ima mogućnost rada sa decom sa posebnim potrebama? Pa opet zavisi koje su posebne potrebe u pitanju, ali postoje razne opcije koje mogu da pomognu. Recimo, za slabovite postoji aplikacija na nivou Windowsa, tako da oni koji imaju Windows uređaj mogu da pokrenu program koji se zove, mislim, na engleskom se zove Narator. Evo mogu da probam da vidim da li ga na srpskom, da li znam kako se zove na srpskom. Da, okej. Trenutno ne mogu, nažalost, da vam pokažem tu opciju, ali postoji narator, to je bukvalno čitalac ekrana koji može da vam čita sve elemente na vašem ekranu, tako da vi možete tačno da pratite, ako recimo ne možete da vidite ekran, možete da pratite tačno šta se dešava. Tako da ovde bih ja koristila tastaturu da pređem sa datoteke na početak, na umetanje, na crtanje, a narator bi to sve čitao za mene da ja mogu da čujem, pošto ne mogu da vidim. To je još jedna opcija koja je dostupna. Takođe, na nivou Windowsa postoje i podešavanje za kontrast, slično onima koje sam ja prikazala u ovom koncentrisanom čitaocu, gde vi možete da podesite, recimo da vam pozadina bude tamna, slova svetla. Evo ja mogu još jednom da pokažem ovaj koncentrisani čitalac, da prođemo na brzinu kroz te opcije još jednom. Dakle, ako idemo u postavke, ovde postoje razne teme u zavisnosti od toga koju vrstu poteškoća u učenju imate, možete da iskoristite ovo da lakše pratite tekst. To su neke opcije koje mi trenutno možemo da ponudimo. Sad postoje još neke naprednije opcije koja recimo ima PowerPoint, mada mislim da to nije trenutno tema ove prezentacije, ali recimo ono što PowerPoint može da uradi za vas je da pravi transkript vaše prezentacije, tako da recimo ako vi kao nastavnik držite čas, vaši učenici mogu da dobiju, da u trenutnom vremenu, u datom trenutku mogu da prate ono što vi izgovarate kroz tekst koji se njima piše kao titlovi recimo na filmovima. Tako da to su još neke dodatne opcije.
ali eto da ne oduzimam previše vremena Katarini od ove prezentacije. Samo još jednu stvar, ako samo možete da pokaže neko od vas ovaj Word i diktat za slabo vide osobe, u principu možete diktirati i da za vas se kuca tekst. Ok, Katarina, da li je to nešto što možeš ti da pokažeš, pošto ja imam samo opciju na engleskom trenutno? To je najgore ja. Ja ne mogu da pokažem zato što, znači nisam sigurna da uopšte iz web opcije Worda možemo to da uradimo. Mogu da probam. Evo ja mogu da probam kod sebe, recimo otići ćemo na office.com, to je početak za sve vas ovde i odatle ćemo izabrati Word aplikaciju i napravit ćemo novi prazan dokument. Ima mogućnost. Da. Znači možemo da koristimo Word aplikaciju. Jel šeruje neko ekran? Šeruješ ti ekran, ok? Šerujem ja ekran, da, sad ćemo samo malo da sačekamo se Word. Samo tren da ja pošaljem taj ekran na, izvinjam. Na produkciju, ok. Na produkciju, tako je. Hvala, može. Dobro je. Sad možemo da vidimo da li to radi ovde. Ako idemo na umetanje, dobro, dakle nije ovde, ja ću sad morati malo da potražim da vidim gde se to tačno nalazi. Nećemo tu. Dakle, vidim da postoji alat za prevod, ali izgleda da u ovoj verziji nažalost nemamo diktiranje. Mogu ja da šerujem ekran, kod mene se vidi? Da, može naravno. Evo. Samo ćemo vidjeti da to kada će može produkcijski da prebacuje. Samo treba da vidimo prvo podeljeni ekran, pa ćemo prebaciti. Ja bih umeđu vremenu da kažem da ima, dakle, Mina je pomenula jako puno mogućnosti koji su ugrađene u različite programe da olakšaju ljudima sa posebnim potrebama da koriste računar, ali ne postoji ni jedno rešenje, ni jedan program koji rešava probleme svih osoba sa posebnim potrebama. Tako je, ovo su samo delići koje možete koristiti. Ja se nadam da se to sada vidi. Ja se nadam, jel vidite moj ekran? Vidimo kad evo ga ovde, znači ja sam se logovala na web Word verzija i evo ga dokument se diktiraj. Kad kliknete to dokument, znači možemo podesiti na koji hoćemo jezik. Samo sekund da ja vidim. Danski, švedski, portugalski. Da, ono što je rekla Mina, i postoji mogućnosti na srpskom jeziku, ali morate imati, to možete raditi i sa mobilnog telefona, da vam odmah kažemo. Na Androidu postoji mogućnost srpskog jezika i ovde samo što ja mislim da nije kod mene uploadovano. Ajmo da probamo da vidimo da li može engleski. Izvinjavam se, ne znam da li će nešto značiti nekom engleski, nisam tek sada vidim da nemam na srpskom jeziku povučeno. Da li da pokazujem kada će na engleskom ili ne? Pa, ko smo počeli, pogotovo nastavnicima engleskog, mislim da može da bude zgodno. Ok. Hello. Hello. My name is sad ćemo vidjeti, on ne radi kako treba. Jezici u verziji pregled. Ok, let's. Hello. Probajte, poigrajte se malo sami da vidite, pošto u principu veštačka inteligencija treba malo vremena dok prepozna i vaš naglasak i dok stekne neki utisak o rečima koje izgovarate. Meni to trenutno nešto ne ide od ruke. Ajmo da vidimo. Da probamo ponovo. Hello. Ne radi onako kako bih ja želela. Ali kažemo, probajte i tako. Hvala Katarina. Da li ima nekih pitanja? Na dobroj volji. Da. Pa u krajnjem slučaju još jedna opcija je prezentovana i nastavnici će sami rešiti šta im je zgodno, šta im treba, a šta nije potrebno.
Da li imamo još neka pitanja nastavnika na koje želimo da odgovorimo, a da ti nisi uspela da odgovoriš u ovom našem panelu za pitanja i odgovore? Evo, sada upravo čitam za nastavničko veće kako da se kreira tim pitaju. Mi kažemo preporuka da direktor škole okupi sve nastavnike, da napravi jednu virtualnu, nazovimo tako, učionicu ili tim, gde će dodati sve nastavnike koji će biti samo za vas, za komunikaciju administrativnih radnika i nastavnika, gde učenici ne bi bili članovi tog tima. Verovatno će to zapravo informatičar škole da sprovede u delo. Informatičar škole će najverovatnije napraviti tim, a ne direktor, ali nastavničko veće je tim koje je prosto logično da postoji za jednu školu da bi u ovakvim okolnostima mogle brzo da se razmenjuju i poruke i dokumenta. Imamo li još pitanja, Katarina? Pa evo, čitam na većina pitanja odgovorena koje su smislene da li direktor škole ima svoj nalog. Hoćeš ti ili ja? Molim te ti, Kaća. Ok, Ministarstvo prosvete je predvidelo da nastavnici škole dobiju svoje naloge za početak. To je informacija koju smo danas komunicirali sa Ministarstvom prosvete. Ako direktor nije predmetni nastavnik u školi, onda on nije dobio svoj nalog. Ako jeste, onda već ima. O tome je razgovarano i u narednom nekom periodu dobit će i ostali radnici u školi. Misli se na psihologe, na direktore, dobit će svoje naloge. Hvala, Kaća. Još neko pitanje možda je interesantno da pročitamo pred svima? Pitanja su vezana za već timove. Kada otvorim svoj nalog, da. Bilo je pitanje ako predajem, to je nekoliko puta je to bilo pitanje na koje sam ja na svako odgovorila. Ako ste predmetni nastavnik koji predaje u više od jedne škole, vi ste dobili nalog za svaku školu. To sada znači da biste vi mogli da pratite, vi ne možete kad se logujete s jednim nalogom da vidite sve 3 škole odjednom. To znači da ćete morati prvo da se odlogujete sign out, da se izlogujete sa naloga koji ste aktivirali, pa da se logujete drugim nalogom za drugu školu, pa da se logujete isto da uradite i za treću ako predate na primjer u 3 škole. A onda sledeći put kada se budete logovali, vama će sistem ponuditi mogućnost da se logujete nekim od ta 3 naloga. Ajde da probam to da vidim ovako. Kada bih ja uspela da to vama prikažem. Ako ne uspem sada, onda ćemo koleginice, napravit ćemo neko uputstvo sigurno za vas koji predajete u više od jedne škole. Dobro, znači to je organizaciono pitanje. Da li Ministarstvo prosvete napravilo više naloga za nastavnika ukoliko radi u više škola? Mi mislimo, dakle, ti Kaća misliš da postoji odvojeno nalog za svaku školu za tog nastavnika? Da, jer u principu deo korisničkog naloga je šifra škole, a svaka škola ima svoju šifru, tako? Ne znam, priznajem, samo onoliko koliko je bilo potrebno za uputstva, znam. Ok. Proverit ćemo još jednom, ali da, ja mislim da je svaka škola dobila, da je korisnički nalog vezan za školu i samim tim svako od vas je dobio za svaku školu korisnički nalog. Dobit ćete detaljno uputstvo, ćemo sigurno postaviti kako ćete se logovati. Samo sekunde, ja vidim da li ja nešto mogu da vam pokažem, ali mi za to treba malo par minuta vremena. Da prebacim na deljenje tvoje površine, Kaća. Da, može. Šaljemo na emitovanje. Evo. Jel vidite kako će, vidite moj ekran? Vidi se. Jel vidite kako? Znači ja kada se logujem, pošto za potrebe ove obuke sa koleginicom, ja imam otvorena 2 naloga. Jedan je Katarina Pavković kao profesor, a drugi nalog mi je ovaj đački nalog. Tako će i vama ovdje izlistati sistem 3 naloga ako ste nastavnik u sve 3 škole. Onda ćete vi za potrebe koje škole kliknuti na jedan nalog ili kliknuti na drugi nalog. Možete i ovdje otvoriti još jedan padajući, ovdje još jedan tab, još jedan prozor, pa da imate poređena 3 tim za jedan za jednu školu, drugi za drugu, treći za treću recimo. Kažem, detaljno uputstvo ćemo napraviti, ovome ćemo se posvetiti definitivno u vremenu koje dolazi. Toliko od mene što se tiče pitanja koje su ostala onako najinteresantnije, na sva ostala su dobili odgovore.
Prestajem da šerujem ekran. Dobro, onda smo nešto ranije završili današnju online obuku. Ja se najlepše zahvaljujem koleginici Mini Spasić koja nam se danas priključila i puno nam je pomogla da ova obuka bude i kvalitetnija i osvežila je obuku. Naravno, Katarina Pavković i ja smo tu vaši redovni treneri, kolege koje pokušavaju da nešto prenesu od svog znanja. Dakle, ja se onda zahvaljujem svim kolegama koji su danas učestvovali na obuci. Pozdravljam vas. Znate po rasporedu obuka da se one ponavljaju. Obuka koja ide večeras će biti ista ova obuka, iste će biti tema, a obuke koje idu sledećeg dana po rasporedu tema imate informaciju od Ministarstva prosvete. Hvala vam još jednom. Hvala i od mene. Ostajte nam zdravi i vidimo se i čujemo već večeras. Prijetno. Prijetno.